Grupa iz Niša, koja meša zapadnoafrički način sviranja prvožičanih instrumenta, tu i tamo i ritma, s rock'n'rollom, koji je sada već univerzalna stvar, ne samo afrička. Dobro se primilo, kod nas. Sad ne znam kod vas, prvi put smo zapravo u Hrvatskoj večeras. Bićemo prek sutra, odnosno u petak, na Zagrebačkom Beer Festu. I vidjet ćemo se ponovo s jeseni. S obzirom na to da slušamo različite žanrove u muzici, mi smo konkretno opredeljeni za jedan, a i ovako kao individue se razlikujemo po tome šta slušamo, rešili smo da ujedinimo ono u čemu smo najbolji. Bubnjar je u tome i tome, ovaj je u tome i tome, i onda smo sve spojili u jednu, da kažemo, koherentnu celinu, koja se zapravo bazira na tome da treba biti slobodan, improvizovati itd. Nešto što smo, eto, iskopali iz džeza. Ali cjelina koju smo stvorili je, čini mi se, apsolutno naša. Jedna novo stvorena složenica, praktično spoji dve reči, igre i loma, što se zapravo dešava i s fenomenima igre, i s fenomenom igre i fenomenom loma u našoj svirci. Mislim da je to posle jednog koncerta postaje očigledno. Izdali smo jedan album za sada, debi album Pogrešna poznanstva, i on se može naći na YouTube-u, na Bandcampu, na Deezeru, iTunesu i ostalim tim. Na svim tim portalima, ali na YouTube-u vam je najpristupačnije, pa... Let me cut a piece of smooth.